Ćao svima, ja sam Nenad i današnja tema nam je kako i zašto mišići rastu. Znači, mnogi ljudi ne znaju ni kako organizam fiziološki funkcioniše i kako i zbog čega mišići rastu, postaju veći, tvrđi i tako dalje. Znači, telu mišići ne trebaju, tačnije trebaju mu samo onoliko koliko im vi date razlog za to. Znači, telu su mišići potrebni po prirodi za samo osnovne funkcije, znači da pomerate ruke, da se okrećete, da skočite, znači za te neke osnovne, da kažemo, fizičke potrebe i pokrete. E sad, kada vi hoćete veće mišiće, kao što rade recimo bilderi ili ljudi koji treniraju u teretani, vi kada trenirate sa tegovima, vi dajete, stavljate na telo stres i samim tim mu dajete do znanja da telu trebaju veći mišići. Ono ne zna šta vi radite, ali zna da mu je teško. I da telo se prilagođava svemu što radite. Znači, kad vi odete u teretanu i odradite neki trening, telo kaže, doživio sam stres, daj da napravim veće mišiće, da sledeći put kad on uradi isto to, da ja ne doživim toliki stres, jer ću imati mišiće koji će me odbraniti, tačnije koji će lakše da urade to nešto, znači tu aktivnost. E sad, mnogo ljudi, da kažemo, ne napreduju zato što rade jedno te isto. Znači, rade jedne iste težine godinama, jedu jedno isto, znači ne povećaju kalorije, ne jedu dovoljno proteina, ali prvo i najbitnije za dodavanje mišića je trening. Znači trening, recimo sa tegovima, je razlog koji telu pokazuje da treba mišići da rastu. E sad, ako vi radite recimo bench, primjer, 2 do 3 godine ili godinama sa recimo 70 kg, i vi radite 70 kg i kažeš, ja uopšte ne napredujem, ono, izgled mi stoji, vaga mi stoji, snaga mi ne napreduje, ali treniram ono kao ja redovno i tako dalje, ali zašto ja ne napredujem? Zato što telo neće da napreduje, telo ima dovoljno mišića za tih 70 kg na benču i neće da napreduje ako mu ne date razlog za to. Znači, ako nastavljate iz treninga u trening da radite jedno te isto, telo nema razlog da napreduje. Znači, šta vi treba da uradite? Da stavite na telo veći stres. Jedan od glavnih, da kažemo, načina da to uradite je da povećavate snagu. Znači, ne možeš da radiš bench ili bilo koju vežbu 2 do 3 godine ili 5 ili godinama, koliko god, i da očekuješ rezultate, jer telo je na to naviknuto. Telo ima dovoljno mišića za taj stres i zato ih ne pravi više. Znači, moraš telu da daš razlog. Kako se to radi? Tako što imaš kvalitetan trening, posluženu ishranu, dobar odmor, znači san, i to je bitno, kvalitetan san, ne samo da spavate dugo, nego i kvalitetno, što kvalitetnije možete. I četvrto, što često zna da ukoči ljude, to je stres. Znači, stres nisu ni svesni ljudi koliko nekad može da koči proces i mnogima je čak i to problem. Ali, znači, ako ne napredujete dugo, nešto ne radite kako treba. Šta ne radite kako treba? To morate da analizirate i to sad postoji više, da kažemo, razloga ili više stvari koje možda nisu posložene kako treba, ali kažem, imate 4 glavnih stvari. To je, prvo je trening i najbitnije, možda trenirate slabo, možda trenirate prejako, možda trenirate previše, često idete do otkaza, ne možete da se oporavite, možda je to problem. Možda ne jedete koliko treba, možda ne jedete dovoljno proteina, možda niste u kalorijskom suficitu. Na početku kalorijski suficit nije neophodan, ali kasnije kad ste srednje napredni, bez kalorijskog suficita jako ćete teško napredovati. Znači, jako teško. Osim ako nemate neku genetiku ludačku. Tako da, i četvrto što je, to jest treće je odmor ili spavanje. I četvrto je stres. Znači, trudite se da imate što manje stresa, da vas ne bi to kočilo koliko možete, naravno. E sad, znači, vi analizirate šta i kako radite. Na osnovu toga, i ono što bi isto bilo dobro, je da zapisujete šta radite. Znači, vodite, to ja često pominjem na Instagramu, znači zapisujte šta radite, ako već nemate trenera. Znači, danas sam radio bench tako i tako, možete i kao neki mini dnevnik, da kažemo, da vodite. Znači, danas sam radio to i to, radio sam te i te težine, osjećao sam se tako i tako. Znači, zapišete ono u 2 rečenice. To vam treba 5 minuta dnevno. I onda tako zapisujete, vidite šta radite i pratite. Ako napredujete, onda je dobro. Ako ne napredujete, nešto ne radite kako treba od ovih stvari koje sam nabrojao. I onda analizirate, jedem tako i tako, možda bi trebalo da povećam kalorije. Da li jedeš proteine bar 2 grama po kilogramu? Da li, ne znam, možda treniraš preslabo, možda imaš premali volumen i telo neće da napreduje. Probaj, znači sad ne znam za svakog posebno da kažem, ali to su neke, da kažemo, smernice na kojima treba da obratite pažnju.
I kad to sve poslušite kako treba, morate da napredujete. Znači, ako imate kvalitetnu ishranu, blagi su, sad opet kažem, zavisi od osobe do osobe, ali ovo je generalno. Ako imate blagi suficit, jedete visoko proteine, trenirate kako treba, znači ne previše da možete da se oporavite, ali ne ni premalo da bi telo imalo razlog da raste. I ako imate, ako dobro spavate, znači kvalitetno, redovno, i ako imate onako minimalno stresa da telu to ne pravi toliko problem, da može da se oporavlja, napredovat ćete sigurno. Znači, što ste, naravno, što ste napredniji, napredujete sporije. Ali napredovat ćete sigurno, pogotovo na početku, ovo verovatno će gledati većinom početnici, ali oni napredni to znaju. Znači, poslužite te četiri stvari, zapisujte šta radite, opet kažem, ovo što kažem ja, da ne možete da napredujete sa jednom kilažom, naravno da ni, ne gleda se samo kilaža, nije samo bitna kilaža, bitno je da se to diže sa pravilnom formom, da osetite to što radite na većini vežbi i tako dalje. Ali, znači, gledajte šta radite, zapisujte, vodite dnevnik, ono što je isto bitno, kad vam neko kaže, ili ja, evo sad kad ste čuli, da dižete, ne znam, da dugo stojite na jednoj kilaži, ili kad ja kažem, ne možeš da napreduješ ako radiš dugo vremena jedno te isto. Postoje dva načina kako reagujete. Neki se naljute ono, ili kao, to ih iznervira, kao šta će on meni da priča, on samo zna kilaža, ovo nije powerlifting, samo on gleda kilažu, bla bla bla. A možete da gledate i na drugi način i da kažete daj da vidim šta ne radim kako treba. Možda slabo treniram, možda prejako treniram i tako ovo već što sam nabrojao. Tako da ja vam preporučujem, znači, analizirajte kako radite i šta radite, zapisujte, probajte, sad ne znam opet kažem za svakog šta, ne mogu da kažem za svakog posebno, ali analizirajte, gledajte šta radite, zapisujte, pratite napredak, pratite vagu, izgled, redovno se slikajte, upoređujte slike. Ako napredujete, dobro je. Ako ne napredujete, nešto od ovih, da kažemo, četiri stvari, znači ishrana, trening, stres i odmor, trudite se da to dovedete u normalu i najoptimalnije stanje što možete. Kad sve to poslužite, napredovat ćete sigurno. Ono što je poenta, što opet ponavljam, glavno je da date telu razlog da raste. Znači, morate da imate, ako želite mišiće, morate da imate napredak na treningu. Bez obzira u kom smislu. Znači, možda vi radite sklekove, pa povećavate broj sklekova. Možda radite sklekove sad ne znam, radili ste 20, a sad radite 20 brzih sklekova, sad radite 20 sklekova sa tempom. Ili sa, ne znam, znaš, mislim, postoje mnogo alata kako može da se napreduje. Nije samo kroz kilaže, ali morate da napredujete. Ako ne napredujete, nešto ne radite kako treba, opet kažem, analizirajte sve, pratite kako se, i nemojte da vas mrzi da zapisujete, jer to će još koštati napretka. Znači, treba vam 5 minuta dnevno da zapišete šta radite, zabeležite, možete i u telefonu, ali kasnije to će vam značiti mnogo i to vam mnogo znači za rezultat i za napredak, tako da to je bilo to. Ako imate neka pitanja, pišite u komentaru i vidimo se.